Nedelja. Letnje putovanje na RTV-u. Pozdrav vam šaljemo iz Bečeja. E, pa dobro si, ti si 50 km od Novog Sada prešla za 2,5 sata, što znači ti prosek bio 20 km na sat. Pozivamo naravno i vas da budete uz nas i da krenemo zajedno u ovo istraživanje Bečeja. Dobrodošli u emisiju Srbijom. Srbijom, nedeljom od 16 na RTV-u 1.